Neizmerno mi je zadovoljstvo da je večera sa nama profesor doktor Svetozar Radišić, inače doktor za vojne strategije i doktrine. Mi se vidimo posle 12 godina, odnosno, da kažem, čujemo. Tada smo radili jedan intervju dok sam bila novinar na Radio Svetigori u vreme biometrijskih dokumenata, one čitave afere. A to možda možemo da spomenemo samo u par rečenica, jer ćemo pustiti takođe i taj intervju sa Radio Svetigora, koga se vi sećate. Kako ste ono rekli, nema loših intervjua kada se govori istina. Dobro nam došli i da čujemo možda prvo reč dve o tome, da napravimo neku retrospektivu, šta je to što se dešavalo tada, šta se dogodilo za ovih 12 godina i kako smo mi došli do najnovije vaše knjige koja se zove Ocije srpske apokalipse, mislio sam sutra. Da vidimo kako ste mislili juče, a kako mislite sutra. Prvo, hvala što sam pozvan u ovakvu emisiju. Isto mi mnogo znači taj prvi intervju koji smo govorili na toj distanci, koliko se ja sećam, vi ste bili tamo negde u Na Primorju, ali Cetinju, da. na Gde Cetinju. jeste Radio Svetigora? Jedna sjajna emisija, ostala je mnogim u sećanju, govorili smo istinu, zato i jeste ostala u sećanju. Velika je stvar kad neki narod, ajde kažem, uspeva da nekako dosegne istinu i da ju se približi maksimalno koliko je moguće i da pritom ima i crtu duhovnosti u tome, jer Svetigora je odisala duhovnošću i ja sam bio počastan time što mogu da govorim kao, ajde kažem, vojnik, oficir, u jednoj dimenziji koja nama nije toliko bliska, ali smo svesni da je vojska, naša vojska, mislim na srpsku vojsku kroz istoriju, uvek zapravo zbog te duhovne komponente uspevala. Znači, mi se ono što nosimo u sebi i naše pobede koje mi slavimo su zapravo zasnovane na duhovnosti, na veru u Boga. Budući da ja zaista, kako god ljudi posmatrali nas, oficire, ali i mene lično, zaista verujem da Bog postoji i verujem u Boga i mislim da to nadahnjuje čoveka da bilo šta uradi u životu, jer posmatrajući stvarnost oko sebe i ono sve što je stvoreno, može da zaključi da je jako važno da sačuva svoju dušu. E ta duševnost prema duhovnosti, te dve komponente gde se govori o duši i duhu, a duhu kao spoju čoveka sa Bogom, je meni bilo i tada važno da prožmem kroz svoj rad, kroz svoje shvatanje stvarnosti. I tako sam i uradio i tom prilikom. I onda smo mi stvarno imali jednu lepu, prijatnu emisiju koja je tekla, što bi rekli, lako. Eto, u tih 12 godina se mnogo toga dogodilo. Samo da podsjetimo, mi ćemo pustiti taj Da. intervju takođe, a da podsjetimo, mi smo se tada borili, tada je bio neki skup na Mašinskom Hoću fakultetu, reći sećate ću se, to, sa udruženjem za život bez žiga. Mi da. Da, smo se reći ću zajednički, to, tada da. ja tada kao novinar koji radi na crkvenom radiju, borili upravo da nam se to ne dogodi. Da, ali vidite, znači ja 2006. godine sam bio u jednoj grupi ljudi koja je nastojala da, hajde kažem, produžimo mikročipovanje, pa čak i dokumenata, ne samo ljudi, nego dokumenata, i mi smo napravili jedan mali uspeh. Čak su nam iz Amerike neku vrstu pohvale uputili, jer smo uspeli godinu dana da odgodimo mikročipovanje ličnih karata. Znači, sistem se nije snašao, mi smo uspeli da pronađemo tragove kako su preko Motorola došli kod nas i na koji način su hteli što pre da dobijemo, što bi rekli, Hitlerove dokumente, ne samo u rukama, nego i na sebi, jer je Hitler prvi
se setio lični karti. Znači, u nekom normalnom društvu lična karta nije neophodna. Kada se normalno ljudi ponašaju, policajac nema šta da radi u tom društvu, nema razloga nekoga da zaustavlja na ulici i da ga nešto pita. Ako ništa sumnjivo ne radi neki čovek, ti nemaš razloga da mu priđeš. Međutim, tamo u društvima koji su bremeniti problemima, mi smo uspeli od te 2006. da imamo sve više problema umesto sve manje, gotovo kao svako drugo društvo u svetu. Onda smo mi, dakle, to udruženje, ja sam bio samo saradnik udruženja, to je Aleksandar Pavić bio vođa udruženja za život bez žiga, ali svi ljudi koji su bili protiv tog, recimo, krađe identiteta, protiv toga da neko manipuliše sa nama, protiv onoga što su na neki način podastrali 11. septembra 2001. godine, kad su srušene bliznakinje, Amerikanci želeći između ostalog, osim izmišljanja terorista i da nas sve mikročipuju. Dakle, to je bio njihov osnovni cilj, a skupili smo se svi ljudi iz različitih oblasti, iz različitih profesija, a tu su bili pravnici, vojna lica, policija, psiholozi, sveštenstvo, dakle, mi smo bili na jednom mestu okupljeni i borili smo se, išli smo praktično od jednog do drugog patrijarhskog doma i održavali predavanje o tome zašto smo mi protiv toga. Ja sam naravno kao čovek iz vojne struke plus elektroničar govorio upravo o vibracijama, o tome kako se, šta sve štetno može da se dogodi. Ukoliko imamo u svojim rukama nešto što ne znamo kakav mu je sadržaj, recimo mikročip, još dan danas nama govore da mikročip ima samo naše osnovne podatke, ali niko od nas nije to mogao da proveri jer sistem ne dozvoljava tu vrstu kontrole, a pritom imaju sve vrste moguće kontrole. Naprimjer, mnogo agencija je osnovano od 2000. godine na našem prostoru, ali ne postoji agencija u kome bi bili ljudi koji su nezavisni od sistema, a da imaju dovoljno znanja i da imaju instrumente za to da proveravaju bar povremeno ili periodično ili po uzorku onog slučajnih brojeva šta ima u našim mikročipovima na ličnim kartama. Mi smo se borili za to da neko ne zloupotrebi mikročipova na lične karte. Ja još uvek spadam one primitivnije, znači nemam ličnu kartu sa mikročipom. Ali je... Pa mislim da može čovek da odluče svoje sudbine, ne samo o takvim stvarima, nego u svakom slučaju svaki samostalan čovek može da ima dovoljno, ne samo hrabrosti, nego dovoljno znanja da zna da neće imati nikakvu štetu ako se odluči za nešto što, ajde što kažem, što je i humano i pravedno i prirodno. A šta je sa biometrijskim pasošima u odnosu na čipovanu ličnu kartu? Mi smo u to vreme, 2006. godine, koliko god smo umni i koliko god su se okupili pravi intelektualci, jednu stvar prevideli. Ja sam znao da će se tako dogoditi. Dakle, mi smo već prevideli da su pasoši imali biometrijsku kontrolu. Dakle, svaki čovjek koji napusti svoju državu već je bio u tom sistemu. Pa onda zadžaba što nema u ličnoj karti kad ima u pasošu. Biometrijski podaci su zaista do te mere precizni da se sve iz očiju vidi, znači kompletno stanje organizma, da li smo bolesni, nismo bolesni, znači jednostavno može da se uvek izmanipuliše sa tim ljudima, jer ako neko hoće da zloupotrebi, onda uvek ima priliku kad zna sve podatke o nekom. U to vreme su bili, ja mislim da se sećate toga, kontaktni čitači. Dakle, vi morate da dođete, neko traži ličnu kartu i on ima, recimo, čitač i provuče tu
ličnu kartu kroz čitač, to je isto kao što imaju na kasama, dakle, kad provuku vašu karticu. Ali tog momenta kad provuku karticu sa mikročipom, bilo koju, znači da li bankovna ili bilo koja, saobraćena, zna se da ste tu. Dakle, samim tim, vaše kretanje je sve vreme moguće kontrolisati, što u principu nije dozvoljeno iz aspekta slobode ličnosti. Ali onda ide sistem i kaže, a što bi se vi krili kada ste u redu? Znači, zašto se ne bi znalo gde se vi nalazite? Dakle, mi ulazimo u sistem Velikog brata koji je opisan u literaturi, što bi rekli. Imamo problem sa slobodom kretanja, a sloboda kretanja je ustavna kategorija i ona je zagarantovana ustavom, ali zadžaba kad je u praksi uskraćena. Tako da je to važno. Međutim, u to vreme smo mi, ja sam napisao nekoliko naučnih tekstova vezano za mikročip, po njima kod mene na sajtu tih tekstova, gde sam dokazao koliko je to opasan sistem, ali nije, kad je kontaktni, to je primitivno. Postoje beskontaktno čitanje ili očitavanje mikročipa. Oni su rekli da je to satelitsko. Ja, sasvim je nevažno da li je satelitsko ili iz dronova ili na neki drugi način. U svakom slučaju, beskontaktno znači da svakog momenta, ne to kad dođe policajac i tražite ličnu kartu, nego svakog momenta za nas se zna gde se nalazimo. Ovaj mobilni telefon je dovoljen za to, svaki mobilni telefon pokazuje gde se nalazimo trenutno. Ukoliko ima unutra sve što je potrebno za praćenje određenih ljudi, onda preko tog mobilnog telefona i ovo što ja govorim se snima. U neko vreme, ajde kažem to primitivnije, čak smo mi u vojsci nedovoljno poznavali te sisteme, pa se događalo da otiču podaci, pa ne znaju onda zašto, pa su vadili praktično one baterije. Bilo je da ne možeš da uđeš u prostoriju, nego moraš da izvadiš bateriju pa ideš na sastanak, ali kako NSA radi predano na tim sistemima, onda je u to već vreme kada smo mi vadili, naivno vadili te baterije, u to vreme su već objavljeni najnoviji mobilni telefoni koji i kad izvadiš bateriju, tek tada se aktivira sistem prisluškivanja. Tako da je jako zanimljiv taj svet. Tehnički i tehnološki smo došli do toga da je prosto nemoguće nešto izbeći u toj seriji. Velika stvar je ta jedna godina, može simbolična samo da bude, ali sam isto na tim skupovima gde smo se sastavili, govorio, mi smo sistem iznenadili, ali nemojte da pomislite da već oni neće, kad vide da su provaljeni, kako se kaže u narodu, da oni neće sve uraditi, da već iduće godine to bude, neće ništa ni da prijavljuju. Sada su nam rekli da će to raditi, mi smo reagovali na to, ali to ne moraju da kažu. Znači, jednostavno su uradili ono što rade. Samo, profesore, da to povežemo s ovim sadašnjim momentom, pa ćemo onda ukratko da vidimo šta se umeđu vremenu desilo, pa da vidimo šta ste mislili sutra, odnosno čemu se radi ovdje. Mislio sam sutra je filozofska kategorija. Kako posljedice toga o čemu smo mi govorili u toj emisiji, malo ipak večeras povezali taj međuprostor vremenski, jesu da recimo, na primjer, danas na Facebooku ako objavite neku fotografiju, automatski ćete dobiti prepoznavanje osoba na toj fotografiji, što je povezano sa onim snimanjem zenice očiju. Kako bi to recimo bilo moguće? Tehnički, tehnološki je moguće, to su inače postavljeni kao špijonski sistemi. Dakle, i internet inače je izmišljen u Pentagonu i ljudi to ne znaju, u Pentagonu radi prikupljanja podataka. Sve ovo što se razgranova iz toga je zapravo neka vrsta obaveštajnog sistema, obaveštajne mreže, i kogod je malo učeniji
i malo više zna o elektronici, zna malo više o informacijama, njemu je jasno u kakvom svetu živimo. Dakle, definitivno to ništa nije čudno. Možda je lepo pročitati knjigu Dosije Snowden, i šta je sve on napisao budući da je radio za NASA, šta je on sve napisao u toj knjizi. Možda, on je vrlo naivan inače čovjek, ja ga tako doživljavam. On se pobunio ne zbog toga šta rade Amerikanci svetu, nego se pobunio šta će taj sistem da uradi Amerikancima. I zbog toga je on zapravo prognanik tog sistema. Znači je jedan izuzetno loš čovek koji se prijavio čak za specijalce da ratuje u Iraku i da ubija nevaljale Iračane, kao što smo mi loši momci Srbi, tako su loši momci Iračani, sve one koje proveo se Amerikanci ili, kaže, američka administracija za loše momke. Dakle, u suštini, ti sistemi poput Facebooka i svi ostali, znači, ovi su naši, najsimpatičniji su mi ova mladež, koja je potpuno neuka, znači, ona korisnički pristupa životu, potpuno nesvesna čime se bavi, nesvesna je i te tehnike, nikto ništa ni ne zanima. Oni imaju slušalice u uhu. Ja gledam u svakom autobusu, tada sam snimio ili sam nastojao da snimim, četiri osobe su prilazku iz autobusa i sve četiri imaju ispred sebe mobilni telefon, nešto rade, ali treba da izađu iz autobusa. Znači, četiri su samo ispred mene, ja sam ih fotografisao. Čisto da, to je scena današnjeg vremena, dakle ono, njih zovu tu novu generaciju palčići, to ste verovatno čuli, zato što oni to rade sve palcima, pa se zovu palčići, a palčići su neki čuveni crtani film iz mog vremena. Oni su svi istetovirani, izbušeni, devojke više ne vode računa gde su sve alte stavile na sebe, znači potpuno su izgubljeni u svemiru. Oni su generacija koja neće imati mogućnost bilo koga da vaspita jer su nevaspitani do te mere da je to već postalo opasno za sve sledeće generacije. Znači, mi smo negde, moja generacija je jedna od generacija koja je ispustila mogućnost da vaspita decu. Dakle, mi smo, namerno je to urađeno sa nama, dakle, otuđeni smo, razvili su nam porodicu, zaposlili oba roditelja, deca su prepuštena bukvalno snalaženju i oni su, eto tako, opet preko tih mobilnih telefona ušli u novi svet, ali oni nemaju znanja. Dakle, oni nemaju, ja kad govorim recimo o tetovaži, uvek se seti magije. Dakle, šta znaju danas ljudi o magiji? Ništa. A ja sam izučavao magiju i onda znam da su to talismani. I kad vidiš na nekom talisman, ti u stvari znaš šta je on sebi do kraja života ugravirao. Koliko je to opasno. Oni ne znaju ni šta piše. Evo, danas je bila jedna informacija da se izbrukao jedan hrvatski fudbaler koji je na sebi napisao neku poruku i pritom uopšte nije znao kako se piše, napisao je na arapskom, ali napisao suprotno, umjesto sa desno na levo, napisao s leva na desno, i to je to potpuno besmisleno napisano, a i još nepravilno. I sad zamisli kad tu glupost treba do kraja života da ima na svojim leđima, ako ko je pao pa mu se to otkrilo, onda je neki od Arapa izanalizirao tu scenu i sad je na internetu glavna ta njegova bruka. Mislim, evo, to će trajati neko vreme. Govorimo o vremenu u kome se mi nalazimo i kako je to opasno. Kako smo došli do toga? A ja sam mislio sutra. Svega toga. Ja se sećam da smo onda u intervju, kada smo radili, spomenuli vašu knjigu, koja nadam se da je još uvek u prodaji, inače moći će gledalce da vide brojeve na kojima, broj na kome mogu nabaviti, naručiti ovu novu knjigu. Satana se više ne krije. Da. Sećate se te vaše knjige. Da, to je bilo treći izdanje knjige Neokortika. Znate, ono, govorili ste internet, network,
www.3.6. To smo onda spominjali i onda tu neku priču, možda par rečenica o toj knjizi. Ja se sećam da smo se naknadno nešto posle toga čuli, ja sam vam zvala da vidim kako ste, šta se dešava, ne znam koliko je vremena prošlo, i rekli ste mi da ste umeđu vremenu čak imali srčani udar, ako se ja dobro toga sećam. Da. Da li je moguće da neko ko je toliki borac za istinu i toliko očigledno napada satanu, razotkriva i razobličuje, i to sa jedne sasvim pragmatične strane, naučne, ne iz pozicije teologa, da, nego iz pozicije nekog ko, da, sa naučne strane. I svoje oblasti, ono koje najbolje pozicije. Da, svoje stručnici. Pa sjajno da, da se nešto razumemo, to je, Satan se više ne krije, naziv trećeg izdanja knjige Neokortikalni rat, odnosno knjiga Uticaj na ljudski mozak. Da, ja sam jako dobro ovladao tom oblašću, sad mi ističe četvrto izdanje, imam još negde 100 i nekoliko knjiga, znači manje od 110, i onda će biti peto izdanje koje je već pripremljeno. Znači, ja sam već tu oblast, ajde kažem, doktorirao i verovatno da bi mogao da, odbranim s lakoćom doktorat bez, za 15-ak dana da, da mi neko dopusti. Toliko je to kvalitetno urađeno iz prostog razloga što imam više literature nego što treba. Sve je urađeno po naučnim standardima i ta knjiga je potpuno naučna. Dakle, ona nekako ne... Jer sad kako se može dogoditi takvom čoveku infarkt? Pa ne zbog njih i njihove moći. Ja sam i suviše dobro zaštićen, mnogo znam iz toj oblasti. Znači, pretpostavljam da nam više od većine ti koji bi mogli nešto da naprave neku štetu, znam, znam i da se zaštitim, nego je reč o tome što ogorčenost, dakle, reč ogorčenosti i to osjećanje ogorčenosti je opasno po srce. Ja sam dugo i suviše dugo ogorčen. To je, ne možete vidjeti od sebe da se zaštitite. Ne može da čovjek da se zaštiti od svojih emocija i misli. Može, ali treba toliko dobro da poznaje sebe, da misli o svakoj misli, znači da presretne misao. Naprimer, ja kada sam, budući da eto spominjamo duhovnost i sada i drago me što je spominjamo, dakle, ja kada sam bio u Hilandaru, tada sam prvi put bio svestan koliko su mi misli prljave. Znači, sad to prljava misla, to bi me razumeo sveti vladika Nikolaj Velimirović, koji je govorio da su ratovi zbog grehom upravljane duše. Dakle, ti negde imaš osjećaj, kad ne misliš o mislima, da si čist, znači da sve u redu, ali kad ti naviru misli i ti počinješ da budeš svestan svojih misli, onda ti kažem, pa dobro, ako ovo mislim, šta ću da kažem? Ako sam ovo pomislio, onda mogu da načinim neku štetu, dakle, mogu da srušim neki most, možda mi se nešto ne sviđa kod bračnog druga ili kod prijatelja i sve to, i sad ako to što mislim trenutno kažem, onda to prelazi u drugu fazu, a to je mnogo opasnije, znači reč je delotvorna, da se kaže prvo bi reč, znači ona je delotvorna, ona pokreće, ona stvara događaje i praktično ti kad si nešto rekao nema povlačenja, dakle tu nema više ništa uređenja. Znači ja kad kao ogorčen čovjek bio sam, imao najviše probleme sa tim da se izborim sa svojim osjećanjima, dakle, da živiš taj život takav kakav jeste, da ga prihvatiš kakav jeste, a to je suština, to ljudi ne znaju da rade, dakle, da ti moraš kakav god ti je život da ga prihvatiš, onog momenta kad prihvatiš taj život, onda možeš nešto da radiš. Bez prihvatanja ne moguće. Dakle, ako čovjek ne prihvati svoju bolest, on ne može da uradi ništa, jer je ne prihvata, samo odgađa i vreme radi za bolest, ono radi svoj posao, a ti je negiraš. I praktično te uništi ta bolest zato što nisi priznao da ispod tvog kreveta leži krokodil. Znači, tako se desilo jednom pacijentu koji je video
krokodila ispod kreveta, da samo da mu kaže psiholog, nema krokodila, samo treba da goreš tri puta dnevno, nema krokodila, a krokodil ga pojao. E, to važi i za ovu situaciju. Dakle, ja kada sam se izborio sa tim, mnogo sam naučio od infarkta. Ja nemam ništa ugrađeno u srcu. Odlično. Tako da, mnogo sam naučio, zdravstveno daleko bolje, se sad osjećam, a trebao da bude to je 2007. godina, 11 godina posle toga, ja imam daleko bolje rezultate one analize i tako. Da, tako da nemam, a to govori upravo o znanju. Dakle, ja bih volao recimo da svaki čovek uspe da dođe do tog nivoa znanja, da može da prati sebe, da recimo zna šta su to telomere. To je jedan izraz koji je čudesan, ali zaštitne kapice za hromozome su jako važne za dužinu našeg života. Znači, ako ti znaš da ti je recimo umno srce, da ti je uman mozak, da su ti umne ćelije, da su u ćelijama između ostalog ti hromozomi, da imaš telomere i da od njih zavisi nešto, onda ti možeš da se misalno obraćaš svojim umnim ćelijama, odnosno um u sebi, a um u nama je Bog. Tako je to jednostavno na kraju, jer Bog je sve prisutan i sve prožimajući, samim tim poštovanjem prisutnosti Boga, mi zapravo dve stvari radimo. Jedna je što počinjemo da budemo čestiti ljudi i besprekorni, znači težnja ti je da budeš besprekoran, a to znači da već vodiš računa šta misliš, a kamo li šta govoriš i kako se ponašaš. A to se radi zato što je Bog prisutan. On sve vidi, on je sve videći, tako se kaže. Mi imamo svesnost o tome da... E, a to znači treba doći do tog znanja. Eto, to ja radim. A moram ovo da kažem, mislio sam sutra. Ne, mislio sam sutra. Zašto je podnaslov? Zašto je drugačija knjiga u odnosu na sve ostale? Ona je drugačija iz više razloga. Znači, ja imam u osnovnoj svojoj, ajde kažem, osnovnom opusu 12 knjiga, 6 su fizičke, 6 metafizičke. Fizičke su od sveta u kome se nalazimo, a metafizičke su ove izlaz. Znači, izlaz je u našem promjenu načina razmišljanja i ja sam napisao 5 knjiga o moći misli. Dakle, u tim knjigama o moći misli je izlaz. Dakle, ako naučimo da mislimo, mi ćemo uspeti da se izvučemo iz bilo kakve situacije u kojoj se nalazimo i uspet ćemo svoju dušu da spasemo. Znači, to je suština celog tog opusa. A ovaj je van toga. Dakle, ona je pragmatična, ona je angažovana, ona je direktno vezana za naš život. Knjiga koju su me molili da napišem, dakle, ja nisam imao nameru, ali budući da sam dosta nagrada dobio iz oblasti geopolitike, onda su mi rekli, što ti one svoje najbolje tekstove ne objediniš u jednu knjigu. Ja mogu sad napravim, recimo, ajde da ne pretjeram, jedno 5-6 knjiga svakako sa najboljim tim tekstovima, i ovo je jedna sa probranim tekstovima od stvarnosti u kojoj se nalazimo, otprilike od razbijanja SFRJ pa do današnjih dana, sa prognozom šta će se sve događati. Znači, kada možemo konkretno reći da je počelo razbijanje SFRJ? Razbijanje SFRJ je počelo 18. augusta 1948. godine direktivom 20/1 koja je usvojena u Savjetu za nacionalnu bezbednost Sjedinjenih Američkih Država. Znači, to je prvi dokument i posle toga se sve događalo na razbijanju SSR-a, ČSSR-a i SFRJ-a, ali to je znači samo na Jugoslaviji, ali ovde to razbijanje SFRJ-a je bilo prevashodno zbog Srba. Tu je sad cela naš srpski problem. Dakle, nije razbijena Jugoslavija zbog Makedonaca ili zbog Crnogoraca ili Bošnjaka, nego zbog Srba je razbijena i onda je to dublje u istoriji, dakle nije, budući da su Srbi izloženi tom problemu već, ajde da kažemo, u 325. godine pa preko 1342. pa 1840. onaj hrvatski preporod i tako dalje, znači mi smo kroz istoriju od Rimske kurije na ovamo bili sve vreme meta i eto, razbijeno je zašto SSR, zašto ČSSR. Pa to su sve tvorevine napravljene u istoj kuhinji, što bi rekli,
I uglavnom je to opet zbog pravoslavlja. Znači, sad je pravoslavlje na meti i ovo sad kad Zapad napada Rusiju, najviše zamera pravoslavlje. Nama su zamerali i Ćirilicu. Dakle, mi imamo ceo jedan niz, ajde kažem, razloga zbog čega su napali srpski narod. Njima se ne sviđa ni naša kultura, ne sviđa nam se ni naše pismo, ni naš jezik. Mnogo, mnogo toga, što je mnogo dublje od toga kad vas neko mrzi. Dakle, našli su neke svoje razloge za poništavanje. Mislim da su oni dublji od toga što mi možemo da shvatimo iz prostog razloga što nismo učili o tome. Nema ko da nas uči. U školskom sistemu se ne uči prava istorija. Istoričari su prihvatili, naši istoričari, i kad kažem naši, prosto mi je žao reći naši kad nisu naši, jer oni jesu naši formalno, ali suštinski nisu, zato što naši istoričari i dalje zasnivaju svoje znanje na skandinavskim, na germanskim školama, na austro-ugarskoj školi, na vatikanskoj, znači na nekim drugim školama koje su ispričali laž, ne samo o nama, nego, a pre sve o nama. Tako da mi imamo veliki problem sa svojim istoričarima. Ja kad god se susretnem sa njima, ne mogu da verim, ja kažem, na osnovu čega vi gradite tu svoju istinu. Ne mogu da verim šta oni rade, a najopasniji su oni koji najmanje znaju. Sećamo se rečenice, misliću o tome sutra. Vi ste rekli, mislio sam sutra. Da. Kako ste to mislili? Mislio sam, jer ja sam stvarno mislio to sutra i ranije. Šta će se ne, to mislim, sutra raditi? Ja sad, ja mogu sad da kažem, mislim sutra. Da. Ja sad mislim sutra. Ali ja sam i mislio sutra. I ova knjiga je dokaz da sam ja mislio sutra. Dakle, ja sam u knjizi, kad se pročita ta knjiga, vidit će ljudi da sam ja predviđao, znači da sam procenjivao, da sam zapravo sve vreme mislio o toj budućnosti, šta će se dogoditi. I nažalost, ja mogu da kažem da sve te moje knjige, koje, eto, sve zajedno, to je 25 naslova. Ja imam, recimo, Satan se više ne krije i je drugačiji naslov od Neokortikalni rat. S razlogom, morao sam da izađem iz izdavačke kuće. Znači, kad god sam imao problema sa izdavačkim kućama, ja sam onda morao da dopunim novo izdanje toliko da ono, da je to nova knjiga, a onda se menja i naziv, a kad se promeni naziv, onda je i nova knjiga i ne mogu mi ništa, što bi rekli. Ja imam 25 praktično tih naslova, a budući da je to sve preko 35, pardon, 40% novih sadržaja, to su zvanično nove knjige. Ja bi mogu da kažem da ja imam 25 knjiga, ali ja namerno kažem da ih imam 13. Dakle, važno je shvatiti kada se razmišlja o budućnosti da sve te knjige, ja sam imao samo u jednoj knjizi da me neprijatelji napadnu. Znači da nosim samo jedne knjige, a to su ovi iz Peščanika sa B-92, koji inače imaju razloga, ja sam suštinski u suprotnim stanovištima u odnosu na njih. Znači, mi uopšte ni po čemu ne možemo da se složimo i drago mi što nismo iz iste priče. Oni su meni u Peščaniku čak izmislili da sam bio u nekim emisijama u kojima nisu bio. Naprimjer, snime kod mene nešto u kancelariji i onda daju u emisiji kao da sam ja zajedno sa, primjer radi, sa Johnom Byfordom u emisiji. I takvu emisiju pusti, a nekome ne kaže da nismo bili zajedno nigde, da se nikad nismo u životu sreli. Do tle mere su išli sa tim lažima. A za jednu rečenicu su rekli, budući da sam ja u jednoj poglavi veške knjige Neokortikalni rat napisao Satanisti vrbuju decu i govorio o igricama za decu koje su satanističke. I između ostalog, u jednoj rečenici sam spomenuo da se prodaju u McDonald'su igračke u obliku Satane, dakle, ili Lucifera, ja to imam kod kuće i tu fotografiju, te igračke. Kad čak sam nosio na vreme, da vidim da ne zrači, ko zna šta su dali deci, koliko su zli, a oni su napisali jednu rečenicu, kaže, vidite čime se doktor nauka bavi. On govori o igricama za decu. I to im je jedina primedba. Znači, nijednu jedinu primetu nema, niko mi nije rekao, Sveto Zaradišić je napisao
nešto pogrešno, neistinito i citirao. Mi znači treba da ćutimo o tome da, sad ne, skoro sam nešto otkrila informaciju, vjerojatno ste vi u toku, da u Kini proizvode lutke koje se distribuiraju po seks shopovima, koje su u obliku dece. Vidimo da se ovde sada propagira, to je sad ono šta nam se umeđu vremenu sve dogodilo u okviru LGBT populacije i njihovog, da kažem, traženja prava ovde kod nas, između ostalog i umesto pedofilije, pedoseksual, kao praktično jedna orijentacija koja se opravda. Takođe imamo slikovnice koje sada pokušavaju da nam, verovatno će nam vremenom i to uvesti, da je normalno da jedno dete koje još uvek nije psihički razvijeno čita slikovnicu gde recimo ujak uspavljuje svog sestrića i znate sad dalje scenarij, ne bih žela zaista da prepričavam jer mi je odvratan. Reći ću da li treba da sve to mi ćutimo bez obzira sad ko ste vi? Sjajno vam je pitanje, mogu da vam kažem, kada ja čujem tako pitanje, meni prvo padne na pamet naš predsjednik. Ali evo zašto. Naša administracija. Znači, administracija koja prihvata da sarađuje sa državama u kojima se pedofilija neguje. Dakle, mi pripadamo potpuno drugačijem soju. Dakle, mi smo i genetski sasvim drugačiji, mi smo po mentalitetu drugačiji. Nema pravo niko to da nam radi, ni jedan predsjednik, ni jedna vlast, znači, a posebno tako loša probrana vlast. Dakle, meni su, ja sam, kad to čujem, ja sam ogorčen, opet ogorčen na naše, opet po znacima navoda naše, jer oni nisu naši čim ne rade ništa u našu korist, nego ko će da sarađuju sa okupatorom koji im nameće neke standarde koji su protiv, znači, našeg shvatanja, protiv hrišćanskog shvatanja, protiv pravoslavnog i protiv svetosavskog. Znači, potpuno poništavaju Srbe u sred Srbije, ništa, niko Srbe ništa ne pita. Samo Srbi dobijaju batine kada su na ulici protiv ovih gej populacije. Dakle, samo Srbi imaju problem sa tim u Srbiji. Dakle, oni drugi, naravno, lako im izmaknu se i posmatraju nas. Inače, naši sugrađani koji ne pripadaju mom rodu imaju za sva vremena jedan pečat da su posmatrali šta nam se događa i nisu nas uopšte štitili, a trebalo je da kažu da mi nismo tako loši kako pričaju na zapadu u procesima satanizacije i demonizacije srpskog naroda. Dakle, oni na duši nose jednu jako veliku ljagu, mislim, na sve građane Srbije koji ne pripadaju srpskom rodu. Treba da ih bude sramota. Što se tiče pedofilije na zapadu, mala Alisa je 2015. godine, 9 godine, ima jedan sjajan film na YouTube-u, rekla kako to izgleda kod njih, koliko je pedofilija kod njih raširena i po školama i po crkvama. Oni imaju tajne prostorije s tom malom decom, orgijaju u tim zatvorenim prostorijama, orgijaju, i što je najgore, što je najstrašnije u toga što sam ja video, kolju bebe. Dakle, kolju bebe, piju krv beba i jedu bebe. Dakle, a mi pričamo o tome, dakle, naše vlasti bi trebalo da pogledaju to, da vide koliko je to ozbiljno. Da se naša i policija i pravni sistem i svi koji su zaduženi za našu zaštitu urazume, uslovno rečeno, da predlože aktualnoj vlasti i administraciji da se ne sarađuje ni po koju cenu sa nekima koji hoće da nam ubace u naš rod takve stvari koje će nas poništiti na kraju. Mi smo zaludno sve uradili u svojoj istoriji, zaludno smo se borili protiv takve stvari. Ako dođemo do 21. veka i prihvatimo da recimo tamo neki od glavnih ajde kažem, pravnik u Sjedinjenim Američkim Državama govore kako je pedofilija
i korisna, on je to izjavio skoro, a isto tako saznali smo, naravno, preko njihovih informacijnih sistema, da je satanizam predmet u Sjedinjenim Američkim Državama. Znači, oni nemaju predmet hrišćanstva, ali imaju satanizam. Dakle, prosto mi sa ovom garniturom od 2000. godine pa na ovamo, gotovo da se ništa nije dogodilo pozitivno, čak i kad su, ajde kažem, su uslovno rečeno radikali koji su trebali srpski ili prosrpski da budu orijentisani, postali naprednjaci, ništa se pozitivno nije dogodilo, oni jednostavno srljaju u Evropsku uniju koja je zapravo naš otvoreni neprijatelj zajedno sa Sjedinjenim Američkim Državama, koje neće da povuku svoje zaključke o tome da smo mi njihovi neprijatelji. Dakle, mi smo neprijatelji Sjedinjenih Američkih Država, to piše u dokumentima State Departmenta, to su izjavljivali američki predsjednici, nikad nisu povukli tu reč, a oni su naši prijatelji. Dakle, mi imamo veliki paradoks u našem narodu, da nas vode nas otvoreno, bez ikakvih pitanja da li se slažemo, odnosno znajući da se ne slažemo, jer sve ankete govore o tome da govorimo sad o Srbima, znači o narodu Srbije, ne o Srbima. Verovatno je mnogo opasnije ponad ono što misle Srbi, odnosno onoga što misle građani Srbije. Znači, građani Srbije se protiv ulaska u NATO, građani Srbije su protiv ulaska u Evropsku uniju, ali niko ne pita građane Srbije, a još manje Srbe. A šta ćemo, da li to ima nekakve veze sa ovim ucenama, pa opet ucenama koje možemo da nađemo u vašoj knjizi? Ja sam napisao više tekstova. Da li oni sve to opravdavaju tim ucenama koje... A ne može se opravdati, da se nešto razumemo. Znači, da mi sad nešto moramo da prihvatimo zato što smo uceni. Pa znam, ali... Od strane nekih jačih sila. Pa samo može mali perica da uradi, da se nešto razumemo. Ucene postoje i postojali su. Ali elementarni red, kad ti vodiš svoj narod, da ti imaš komunikaciju sa narodom, da kažeš narodu, znači od početka, pa što si, kako možeš da primiš dužnost za koju nisi sposoban? Dakle, primiš dužnost kao najsposobniji u narodu, to postoje metode, zato ja sam radio u timovima koji su pravili te metode za izbor, recimo najumnijih ljudi u našem rodu. Dakle, moja knjiga ili nas neće biti, ona ima tri tačke, ili nas neće biti. Šta ako ne uradimo to, neće nas biti. I ja sam doktorirao u toj oblasti. Dakle, tamo postoji metoda za izbor kadrova. Dakle, ti ne možeš da u ovakvoj situaciji u kojoj se nalazi naše društvo i naša država, da ne učini sve da izabereš najbolji kadar. Dakle, ne možeš... Na primjer, u miru nije toliko važno da budu najbolji, da nas vode najbolji. U Sjedinjenim Američkim Državama ne mora da budu najpametniji predsjednici. Ali u malim državama, koje zavise od mnogih drugih, zavise od situacije u kojoj su nalazili, koje su okoljene, koje su, kao mi, i uništene na neki način, uništena infrastruktura, znači prosto smo sve vreme na neki način ugnjeteni, neslobodni, mi moramo da nađemo najbolje kadrove da bi smo imali optimalna rešenja i optimalne poteze, što bi rekli. Znači, najbolje moguće poteze da imamo. Niko nas to ne može sprečiti. Međutim, mi ništa od toga nemamo. Uzeli smo američki sistem izbora. Kod nas onaj ko voli da bude vladar, on bude vladar, a ne onaj ko treba da bude vladar. Tako da je to jako opasno vreme u kome se nalazimo. Ništa ne preduzimamo da se promeni situacija. Naši ministri u principu ne znaju svoju funkciju. Ja najčešće govorim, pošto sam vojno lice, ministar odbrane, od kad ja znam, znači od 2000. godine, pa na ovom, nijedan nije znao šta je odbrana. Dakle, kad vi izaberete takve ministre, onda ta vlada nema nikakav kvalitet, što znači da vladar ne može
da vlada. Šta god sam ja, ja sam svašta čuo o našim vladarima, ali to je nevažno. U principu je važno samo to da to nije najkvalitetniji među nama i da recimo nije ministar odbrane najkvalitetniji. Kad se našao u nekim emisijama sam govorio da više od 2000 ljudi bi trebalo da budu ispred njega i pre njega ministar odbrane, ali to ništa ne dotiče našu vlast. Znači, imamo veliki problem sa tim. Naravno da oni ucenjuju. Ali ja sam napisao jedan tekst u kome sam rekao pod kojim uslovima bismo ušli u Evropsku uniju. Dakle, koje mi uslove treba da damo Evropskoj uniji da bismo ušli unutra. To je ovako. Znači, kad neko hoće da ide u brak, da li bi se udala neka devojka ako zna da će dobiti batine u braku? A sigurno neće. Znači, ima još uvek tu mogućnost da je spasi sistem od toga da ode kod nekog zločinca da dobije svaki dan batine. To važi isto za Evropsku uniju. Dakle, da bismo mi ušli u Evropsku uniju, mi treba da postavimo njima uslove. Kao što je brak, to je vrsta braka. Znači, mi ulazimo u sistem gde treba da budemo ravnopravni. U braku treba biti ravnopravni. I isto ovako ozbiljne stvari kao što su takve neke koalicije, vi morate da idete u ravnopravan odnos. Ali ja sam napisao te tekstove u kojima piše tačno šta treba, koje uslove postaviti Evropskoj uniji, između ostalog da nas više nikad ne tuku. Znači, ako mogu da nam garantuju da nas više nikad neće bombardovati, raketirati, sve to. Znači, samo to, šta sve oni moraju da nam garantuju. Ako oni to ispune, mi pristajamo da idemo. Ne ovo obrnuto. Ovde je sve naopako. Oni nama postavljaju uslove. Oni nama postavljaju, uništili su nas, borili se protiv nas, razbili su nam SFRJ, razbili su nam SRJ, razbili su nam zajednicu Srbije i Crne Gore, otkidaju nam Kosovo i Metohiju i dalje nam postaju oni uslove. A mi pritom ne znamo da se postavimo u ovom svetu ovakvom kako jeste i da kažemo čekaj, mi imamo zaštitu. Mi imamo zaštitu. Mi je imamo. E, ali naši vladari ne prepoznaju tu zaštitu i uopšte sarađuju sa našim neprijateljima, odnosno onim koji su, što bi rekli, u niskom startu da urade sledeći zločin u odnosu na nas. Samo trebamo da im stvorimo uslove, da dopustimo, i eto ih, oni će to da urade. Tu mi se sada otvara, profesore, par pitanja. Prvo je, večera smo mi bili na promociji nove knjige profesora doktora Aleka Račića, koji se zaista bori o tome da obelodani sav taj zločin oko bombardovanja koje ste spomenuli. Inače, njegova knjiga se zove NATO agresija još uvek traje u izdanju Svetigore. Da li mislite da u stvari mi iz pozicije nekog kome se postavljaju, ko se uslovljava, kome se postavljaju ucene, treba da praktično i na koji način se postavimo u poziciju nekog ko će reći ne da mi nećemo prihvatiti nikakve uslove koje vi nama postavljate, koje se uopšte ne uklapaju, koje su prvo protiv nas, koje su protiv naše tradicije, nego od vas upravo tražimo odštetu za svo zlo koje ste nam napravili, ne za to što ste nam srušili te mostove i tu neku materijalnu štetu, nego za posljedice onoga što znamo da na tom nekom zdravstvenom planu i na onome što će se tek dešavati u budućnosti i perspektivi na nivou degeneracije i raznih psihofizičkih poremećaja ljudi u našem društvu. Odnosno, kako je to rekao Prota Plamenac večeras, postepeno ubijanje, tako nekako moramo naći tu neku pravu reč. Hvala za pravno pitanje, ali ja bih voleo da pravnici vide tu emisiju i ovo što ću ja sad reći, zato što treba da ih bude sramota što nisu preduzeli sve što moraju da preduzmu kao lica koji najbolje poznaju pravo. Dakle, elementarno je da pravnici moraju da pokrenu sve postupke koje još uvek, pošto su inače međunarodno pravo i pravnici i advokati su jako sumnjiva lica iz moralnog aspekta, da što oni ne rade svoj posao kad treba,
A sad kad je ubijen jedan advokat, sad im je krivo što će morati advokati da štite zločinca. Oni neprestano to rade. Oni neprestano štite zločince i oni neprestano ne rade svoj posao, jer je dužnost bila ne samo za sad, što nam se dogodilo u poslednje vreme od, recimo, 2000. godine ovamo, ili od 90. godine, od razbijanja SFRJ na ovom. Svi ti postupci su morali da budu u međunarodnim pravnim institucijama i neka stoje. Ako ne može da se u ovom vremenu nešto dogodi, dogodit će se, jer su pokrenuti postupci. Dakle, postoje i takozvano prirodno pravo, dužni su da poštuju prirodno pravo. Ako te neko napadne, a ne ti njega, nismo mi napali NATO nikad. NATO je nas napao. Nismo mi imali svoju flotu kod Kalifornije i napali Sjedinjene Američke Države, nego su oni došli sa 6. flotom i 6. flote su napali nas i sa avaksima i svim celim tim sistemom i ceo taj NATO i sve to što su oni radili. Potpuni zločin, znači sve vreme su se zločinački ponašali, mi nismo, sve te procedure nismo odradili kako treba, a mora da se uradi. Ono što sam siguran, znači prvo menjaće se odnos snaga u svetu, mnogi ljudi nisu shvatili da je mnogo toga se promenilo od 2000. godine na ovom, ovi nesrećni petooktobarci uopšte nisu svesni šta se sve promenilo od 2000. godine, oni su još uvek lepo raspoređeni na svojim mestima, oni su još uvek u diplomatiji, oni su novinari, oni su na ključnim mestima u našem društvu, oni nam vode telekomunikacije i otporaši su tu, svi su tu, oni lepo se, što bi rekli u našem narodu, razlegli, a nisu shvatili da je umeđu vremenu Evropska unija mnogo slabija, da je Sjedinjene Američke Države mnogo slabije, da u Sjedinjene Američke Države imaju tri procesa kojih uništavaju bukvalno, a to je hispanizacija, hispano-latinizacija, afrikanizacija i islamizacija, dakle imaju tri strašna procesa i ima Evropska unija koja je dobila azilante i sad kad pogledate nešto liče London i Pariz i Nemačka i sve to na što oni liče sad. Ukoliko su nepovoljnije situacije u odnosu na 2000. kada su nas konačno okupirali preko naših ovih unutrašnji neprijatelj. Znači, mi smo to tako učili u Vojnoj akademiji. Dakle, iskoristili su svoje istomišljenike na ovom prostoru. Isto u vezi sa Kosovom i Metohijom. Odlično. Dakle, Kosovo i Metohija. Ne, ali to je isto. Našla sam ovde, došlo je vreme za oslobođenje Kosova i Metohije. Definitivno. Nikakvi potpisi. Znači, mi prvi put vreme radi za Srbe. Ja sam kao portparol Vojske Jugoslavije jednom momentu rekao, to je bilo recimo 2001. godine, vreme radi za Šćipetare, ovo puta vreme radi za Srbe, prvi put. Zašto? Zato što su Kina i Rusija toliko ojačene umeđu vremenu, a imaju interese na ovom prostoru. Dakle, oni će svoje interese zbog sebe, ne zbog nas. Znači, mi uopšte ne treba ništa da radimo. Ovog puta ne treba ništa da radimo. Samo treba da kupujemo vreme, kako su oni nekad kupovali, sad treba da kupujemo vreme. Sve što bi potpisala ova vlast, koja, kažem, je po znacima navoda naša, je pravno nevaljalo, što bi reklo, nevalidno je. Dakle, oni, zašto? Sve što se potpiše pod prisilom nema pravnu snagu. Što znači da prvi put kad profunkcioniše svet, kad međunarodno pravo profunkcioniše, oni će odgovarati za to. Odgovarat će svi ti zločinci, svi ovi razbijači, svi ti koji su napravili progon Srba sa svih teritorija, jer mi smo od žumberaških Srba pa na ovamo, proterani smo iz Hrvatske, proterani u dobroj meri iz Krajine, proterani sa Kosova i Metohije, i dalje nas maltretiraju svi ovi izrodi, što bi rekla, mi imamo i odrodi i izrode Srbi. Znači, oni nas maltretiraju i dalje, i prednjama, i sve to. Znači, definitivno, kada profunkcioniše međunarodno pravo, a imam razlog da verujem u to da će se dogoditi, mislim da je to dosta realan razlog, mislim da će se to sve staviti na svoje mesto i da će i oni odgovarati za nešto.
Naravno, kad odgovarate Srbima, to nije isto. Dakle, Srbi nisu narod koji misle da je pametno i osvetiti se nekom, narod koji ne misli da smo učinili nešto, da smo bolji od njih ako radimo isto što i oni. Dakle, oni mogu tako verovatno i računaju na to da Srbi neće ništa uraditi, nego će samo biti na neki način ako imaju dušu posramljene zbog toga što su učestvovali u jednom velikom, ajde kažem, dosta dugoročnom procesu uništavanja Srba. U suštini su oni nama napali to srpsko nacionalno biće, ali su i naše prostore, dakle sve su i resurse, sve su što su mogli uradili u ovom periodu, potpuno zločinački. I ja mislim da dolazi to vreme. Ima samo dve varijante, da ne bude budućnosti i da je bude. Ako bude budućnosti, onda sam ja u pravu. Ako ne bude budućnosti, nije ni važno što nisam. Pa recimo već negde onako pred kraj ovog našeg današnjeg druženja, ja se nadam profesore da ćemo se sada češće vidjeti, nećemo čekati da prođe 12 godina. Da, je, svakako da. Da se mnogo toga, jer osjećam da bismo večeras mogli zaista jako dugo da razgovaramo, pokušavamo da nešto kažemo o knjizi i o ovome što se danas dešava. Da li ste o toku šta se sutra dešava na Kosovu? Šta će se događati ili šta, znaš, kakve su sve pretnje, pa mislim, oni rade, tako rade svoj posao. Znači, sad ovde je reč stvarno o, ništa se ne događa što nije predvidivo, oni rade, imaju leđa. Ja mislim da Sjedinjene Američke Države, budući da su oni iza toga, oni nemaju vremena i zato oni ubrzavaju ovaj proces. Kada su već ušli dotle, na Balkan i ušli u sve te nezrećne, ajde kažem, ambicije, onda oni nemaju vremena jer su Rusi sve snažni. Znači oni se plaše tog šta će se dogoditi ubrzo. Znači oni bi već davno otišli prema istoku da imaju tu snagu koju... Rekli ste ubrzo, profesore. Da. Sada kao naučnik recite mi, molim vas, šta mislite o vremenu koje se ubrzava? Pa to je jedan fenomen koji sam u svojim radovima, ja mislim, pisao još od 1988. Istorijski ubrzano vreme je jedan od dva fenomena koji presudno utiču na procese na planeti Zemlji. Znači, istorijsko ubrzano vreme podrazumeva da je broj događaja u jedinici vremena toliko povećan da mi zapravo iz časa u čas imamo neki novi proces koji bi u nekoj prošlosti trebalo i godine za to. Ja mislim da je najbolje taj fenomen objasnio ruski akademik Sergej Kapica. On je čak i nacrtao to, recimo, da je nekad za 2000 godina se dogodilo proteklih u jednom veku toliko događaja koliko je u 2000 godina u prošlosti. A onda u 20 godina ono što se dogodi u jednom veku. Pa sad, recimo, u 5 godina ono što se događalo u 20. I tako, u svakom slučaju, ta krivulja kad se nacrta, onda se može vidjeti koliko je istorijsko ubrzano vreme, a to je toliko srodno i slično onom fenomenu gramzivosti čoveka i u tom mamonističkom svetu kada je, recimo, negde početkom ovih ratova, neka bude opet ta 90. godina, 20% ovih stanovnika imalo 80% kapitala u svojim rukama. Sada se već govori o nekih 5%, pa čak i 1%. Znači, sad ako je 5% stanovnika, pa mi ih zovemo stanovnici, a to su ti gramzivi ljudi, kako god ih nazvali, oni sebe zovu filantropima, poput Billa Gatesa, takvi ljudi i ove porodice, Rothschild, Carnegie, Rockefeller i slične, znači 5% njih ima 95% kapitala. Znači nekako se taj fenomen poklapa i onda se setite
ukoliko ste nešto učili, da se to poklapa sa vremenom kada je predviđen Antihrist, zato što ako bude jedan čovjek na kraju kupio sav kapital, ono ostali, to je taj Antihrist, znači to je taj car, jeli, planete. Koji treba da se zacare, ne koje, znamo kada. Tako je da, pa eto, to je to, budući da je ubrzano vreme, da će ubrzo, što bi rekli. Na nama je, na običnom čovjeku, da se što pre osvesti. Dakle, da upravo u tom vremenu... To sam upravo želeo da vas pitam, šta je to što mi možemo da... Pa možemo mnogo, mislim, ja to stalno govorim, mislim, volao bi da me neko posluša. Možemo mnogo individualno da uradimo, prvo da sačuvanje svoje duše, to je osnovno. Dakle, zamislite kad bismo mi svi znali da sačuvamo svoju dušu, to je ovo sve ostalo je smešno. Tako bi jedan, svaki čovjek, to je isto kao kad bi imali sve ćelije zdrave. Znači, ako je svaka ćelija zdrava, nevažno je ono šta se događa u organizmu, jer je organizam zdrav, jer su sve ćelije zdrave. To važi, znači, ako je svaki čovjek besprekoran, a besprekornost podrazumeva da on zna da misli, da zna da misli o svojim mislima, da zna šta govori, da zna kako se ponaša, i to je onaj od našeg oca Tadeja čuveni niz, kakve su ti misli, takav ti je život. Treba samo ispoštovati taj niz. Mislim o svojim mislima, zbog toga što mislim, ja imam samo pozitivne reči u svom arsenalu, budući da govorim samo pozitivno, prelazim u naviku taj, da kažem, pozitivni pristup životu, ja postajem pozitivan karakter, od toga što ljudi misle od meni da sam ja pozitivan karakter i prema meni se ponašaju kao prema pozitivnom čoveku, zavisi moja sudbina. I onda to dođe, kakve su ti misli, takav ti život. Odlično. Time sam upravo mislila da završimo tom nekom porukom današnji naš razgovor. Međutim, nismo spominjali večeras ogorčenost. Spominjali smo da neko može da dobije srčani udar zbog toga, zbog svega toga što guši u sebi kao pretrpljenu bol, kao nezadovoljstvo, jer ne može da nešto promeni, a vidi, kao na primjer što ste bili vi, kao što ste još uvek, koji tačno vidite, ima takvih ljudi koji imaju jednostavno dar, da mogu predvideti šta će se logično dešavati iz određenih situacija koje nam se dešavaju. Mnogo nas je takvih koji jesu upravo dobri, zadojeni tim našim hrišćanskim pravoslavnim tradicionalnim vaspitanjem, lepim, koje smo poneli iz naših porodica, iz naših domova, iz naših kuća. I ono što jeste pitanje sada, da li mislite da ipak u jednom momentu jeste da treba da mislimo pozitivno, ali ste u jednom momentu napomenuli, oni računaju na to da ćemo mi biti mirni, da ćemo mi ćutati, da ćemo mi to prihvatiti, da ćemo se mi čak postideti na nečiji tuđi račun od tuđeg bezobrazluka i pakosti zlobe. Da li je ipak negde vreme da mi imamo pozitivne misli, ali da u jednom momentu gde je u pitanju praktično samo odbrana našeg identiteta, našeg postojanja, našeg samog naroda i samoodržanja, da li u jednom momentu treba da kažemo basta, dosta, i kao što su mnogi naši čak i svetitelji kroz istoriju, oni su bili krotki, pitomi, ali su umeli te kako u nekim određenim situacijama, evo Svetog Iliju smo proslavljali juče, da i te kako pokažu da se suprotstave zlu i da jednostavno raskrinkaju sve ono što nije dobro. Pa posjetili ste me samo na sjajnu knjigu Ivana Iljina Suprotstavljanje zlu silom. Ja mislim da prvo dve stvari mislim. Mislim na ovo kada govorimo o hrišćanskom pristupu, da su Srbi prihvatili hrišćanstvo samo zato što je ono jako srodno prethodnoj srpskoj religiji. Dakle, ono se praktično smestilo u ono što su Srbi mislili pre prihvatanja Hristosa u sebe. Dakle, ovde mnogi ljudi ne znaju kad se kaže
imam Hristusa u sebi, šta to zapravo znači. Dakle, u svakom slučaju mi, svi koji imamo Hristusa u sebi, jesmo na neki način ranjivi ljudi, zato što to podrazumeva da budeš čestit i da ne učestvuješ i ti u dodavanju zlu. Znači, zlo, kad ide na zlo, ono zapravo su dva zla. To nije umanjivanje zla. Dakle, to vi kad od svetlosti oduzimate tamom, ne saopštavate svetlost. Znači, kad idete na tamu, tamom onda proširujete tamu. To je jedno pitanje koje je izuzetno važno, kosmički gledano, i ajde, kad govorim o kosmosu, uvek mislim, kad kažem kosmički zakon, mislim na prirodni zakon, a kad mislim na prirodni, mislim na Boži zakon, to je isto. Dakle, definitivno mislim na Boga. Od čoveka jako malo zavisi šta će se događati. Dakle, najviše zavisi od Boga, znači prvo. Mi smo kao ljudski rod već došli, ovo kažu da je bilo 30 civilizacija, to je najnoviji ajde podatak, zvanični naučni, 30 civilizacija koje su nestale na planeti Zemlje. A ovako ako nastavimo, nestaćemo i mi. Važnije je sačuvati svoju dušu od tog da ti sad sa zločincem se sukobiš, a ne može da ga pobediš. Dakle, ovdje je sad, šta je sad problem? Nije naš bi bio, imali bismo divnu jednu šansu, a to je imamo, dakle sad ovako, ako se budu Rusi i Kinezi dovoljno oporavili i ojačali, mi zajedno sa njima možemo da pobedimo slabije, jer uvek se pobeđuju slabije, nikad se ne pobeđuje jače, nemoguće pobediti jače. To su sve ono, kad priča, to je već filozofija. U svakom slučaju, mislim, imamo veliku priliku da zajedno sa onima koji hoće da se obračunaju sa zlom na ovoj planeti, učestvujemo u sledećem sukobu. Mi sami, bez njih, bez Rusije i Kine, bez uopšte tih ljudi na ovoj planeti koji žele da se suprotstave zlu, nemamo nikakvu šansu, jer nemamo podršku. Mislim, ovde da smo mi imali, da smo mi osetili bilo kakvu podršku. Mi smo Srbi uradili nešto neverovatno još jednom u istoriji. Dakle, kad smo se suprotstavili Turcima, oni su bili mnogo moćni od nas. Kad smo se suprotstavili Austro-Ugarima, bili su mnogo moćni od nas. Kad smo se suprotstavili Nemcima, bili su mnogo moćni. Sad smo se suprotstavili Sjedinjenim Američkim Državama, isto mnogo moćni. Znači, ako se iko suprotstavljao zlu, onda su to Srbi. Ali nismo imali nikakvu podršku. Nas ni Rusi nisu podržali. Dakle, oni su bili toliko slabi u tom periodu u kojoj smo mi ratovali, da ja i sve kontakte koje sam imao sa Rusima, imao sam i sa vojnim atašejima i Kine i Rusije, oni nisu mogli da urade, jer nisu bili dovoljno moćni. Sada jesu moćni. Dakle, ovde stvar, van pameti je da čovek izgubi svoj život, a da ništa ne uradi. Treba ga, ako ćeš ga gubiti, što bi rekli, s razlogom da ga izgubiš, da to ima svoj smisao i da pomogneš svoje deci i budućim generacijama time što si uradio. Bolje je sačuvati i uraditi nešto nego ga izgubiti onako bez razložno, što bi rekli, bez ikakvog ajde uticaja na proces. Ja mislim da mi imamo jako lepu priliku i to će se ona ubrzo dogoditi. Znači, jer će oni zbog svojih interesa raditi, neće raditi zbog nas ništa i ne treba da rade ništa zbog nas, ali je velika stvar da smo mi još uvek sačuvali dušu. Znači, srpski rod je uspeo, i to ima mnogo potvrde za to. Ja sam prosto srećen, na primjer, nama dolaze akademici ruski, recimo, jedan od njih, Genadija Kojović Temnikov, mogu biti da ih nabrajam, baš više ih ima, i Temnikov dolazi u Srbiju i kaže, on pomaže srpskom narodu samo da što će Srbi spasiti svet. Sad zamislite, general major, akademik,
tako nešto kaže. I onda kad ga pitamo kako ćemo mi spasiti svet, šta su nam sve uradili, šta je, pa kaže, vi jedini još znate za dušu. Vi jedini govorite o duši, to se više ne govori. Mi u Srbiji govorimo tamo kroz predanje i govorimo prenošenjem informacije o duši, što bi rekli, s kolena na kolenu, ali ne kroz školski sistem. Nama je duša izbačena iz škole. Dakle, mi o duši ne učimo nigde, čak ni u predmetu veronauka. Ja sam taj predmet onih 9 godina prelistao sve, tražio sam reč. Pošto to je velika stvar kad neko ima na internetu u elektronskoj formi knjigu, a veronauka je u elektronskoj formi i onda samo ključna reč, ključna reč duša, i vidite da se spominje u tih, recimo, 9 knjiga na 13 mesta duša, a pritom je 3-4 puta uzrečica do duše uzela mesto duši, a nema negde definicije duše. Dakle, mi moramo da shvatimo da smo duše. Da evo sada, ovo razgovor dve duše snima se i mnogo duša će gledati taj razgovor. Duše će gledati, neće telo gledati, neće životne energije, duše će nas posmatrati i razmišljati o tome da li smo pravo ili nismo, koliko smo istinni, koliko nismo. I budući da pripadamo tom narodu koji zna da kaže čuvaj dete svoju dušu, narodu koji je znao da ide u rat i da čuva neprijatelje, da u ratovima su naše majke govorile detetu nemoj slučajno da skineš čizme sa ubijenog Nemca ili neprijatelja nekoga, nemoj to da uradiš zbog svoje duše. Znači, je narod koji zna nešto da čuva, e, to smo mi. A oni koji su se odrodili od nas, oni idu recimo u crkve i lažu se međusobno, dogovaraju se politički u crkvi šta da rade ili šta da nam rade. Mislim, prosto su zaboravili za Boga da je Bog sve prisutan i sve prožimajući. Tako je. I možemo li za kraj ipak reći da je zemaljsko zamaleno carstvo nebesko za navek i do veka? To se može tako reći i sasvim drugi jedna priča, ona jeste i naučna. Ja sve vreme želim da se mi bavimo naukom i da nauka bude u istini, jer naučnik nije naučnik ako ne teži istini. Sve što se ne dokaže da je istini, to nije naučno. Dakle, svaka hipoteza koja se ne dokaže kao istinita, to nije naučna hipoteza, to je neku prevaru napravio. Ako je doktorirao, a nije dokazao tu svoju postavljenu hipotezu. Suštinski je to istina, ali samo zbog toga što smo mi duše. Znači, opet se vraćamo, duša kad napusti telo, ono se vraća Bogu. Znači, to treba shvatiti, mi smo ovde privremeno u ovom telu i kada neko shvati da smo mi ovde samo zbog toga što u ovom životu trebamo nešto da uradimo sa svojom dušom, da je dignemo na viši nivo, ako to on shvati, onda on shvati i da je on hodao po zemlji, što bi rekao, bio fizika i vratio se Bogu u metafizici, što bi rekao, otišao je tamo gde pripada. Dragi profesore, uradila sam nebrojeno intervjua i radijskih i televizijskih. Vi ste zaista, moram reći ovako pred svima, jedna od najdivnijih duša sa kojima sam imala mogućnost da razgovaram i bit će mi zadovoljstvo da se vidimo uskoro, da ne čekamo to vreme. Možda ste hteli još nešto za kraj. Naravno, Maša i Saša su dobili primjerak ove knjige sa posvetom od profesora. Vi ćete vašu knjigu moći da nabavite na broj telefona koji će biti na Kajronu, možemo bi reći... Da, to je 062-448-965. Za sve one koji su znatiželjni, žele da čuju ono čemu smo mi pričali detaljnije, mogu to da pogledaju u knjizi Oce srpske apokalipse.